Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam knedle sa šljivama. Za naše knedle vam treba kuvan krompir. Ja sam namerno krompir stavila na radnu površinu, tako mi je lakše da ga izgnječim. Znači imamo negde oko 500 g kuvanog krompira. Sada ću krompir da izgnječim. Vidjet ćete, mnogo vam je lakše kada stavite krompir na ravnu površinu, mnogo je lakše za gnječenje. Naravno, ako nemate strpljenja da uradite ovo ručno, možete da odradite i sa mikserom. Krompir nam je zgnječen i sada ćemo dodavati brašno. Na otprilike 500 g kuvanog krompira treba nam isto toliko brašna, možete čak i za nijansu, odnosno za 100 g da smanjite. Znači 500 g krompira i 400 g brašna je sasvim u redu. Ako stavite mnogo brašna, knedle će vam biti tvrde, a to naravno ne želimo. Sad ovako napravite jednu rupu u testu i dodat ćemo 2 jaja. Dodat ćemo malkice soli. Testu je potrebno malo soli da bi bilo ukusno. Sada ćemo to lepo sve da izgnječimo. U međuvremenu ja sam već stavila vodu da se greje da bi imali da odmah ubacujemo knedle da kuvamo. Znači dobro izradite testo da bude lepo da biste mogli da stavite šljive da vam se testo ne lepi, da bude glatko. Sada će vam se naravno lepiti ovako za ruke, ali to nije ništa strašno. Kako se testo duže mesi, samim tim postaje masa kompaktnija. Možete već da vidite kako testo polako dobija svoj oblik kakav treba da ima. Dodajemo još malo brašna da nam se testo ne lepi za ruke. Možete da vidite da nam je testo glatko, da nije previše tvrdo, taman onako kako treba da bude za naše knedle. Sada ćemo ovako da pobrašnjavimo površinu i sa oklagijom ćemo razvaljati da možemo da sečemo za šljive. Ono što ću ja da uradim, napravit ću ovako jedan pravougaonik, a od ovih ostataka ću da napravim valjuške. Znači, sečemo. Sad smo već dobili formu kakva nam odgovara za ove naše knedle i sada uzimamo šljive. Šljive sam naravno prethodno oprala. E ovako, ono što ću ja da uradim, ću da stavim znači svaku šljivu na knedlu, odnosno na parče ovog testa koje ćemo formirati kao knedlu. Znači, samo prepolovite šljivu, izvadite košticu, ops, i stavljamo.
Ja volim ove naše šljive i malo da pošećerim. Znači, ne treba mnogo, ali one dok se kuvaju, pustit će malo svog soka i onda knedle, kada budete zagrizli, imat ćete baš onako jedan lep i slatki ukus, kao da jedete sa džemom. Znači, stavite bukvalno trećinu kašičice na svaku šljivu. Ovo, naravno, ne morate da radite. Meni je prosto ovako lepše, a probajte. Možda će se i vama dopasti. Znači, bukvalno trećinu kašičice stavimo na svaku šljivu i sada formiramo knedle. Najnormalnije, gledajte samo knedle da zatvorite. Možete, naravno, da pravite i manje knedle, tada uzimate samo pola šljive, ali meni su nekako lepše kada su ovako prave, domaćinske. Voda nam, naravno, ovde već polako kreće da vri, taman da možemo da ubacujemo knedle. Jako je važno da je voda vrela, odnosno proključala, kada ubacujemo knedle. I vidjet ćete kako budete ubacivali knedle, ona će jedna po jedna da se penje na površinu. Ako vam se malo lepi, slobodno malo pobrašnjavite, ta će brašno onako u vodi da ode. Znači, bitno je samo da knedle budu dobro uvijene, da vam šljiva tokom kuvanja ne bi izašla iz knedle. Kada sam formirala ove naše knedle, sada ću polako jednu po jednu da spuštam u ključnu vodu. Ono što je važno je da knedle stavljate jednu po jednu, da se ne bi zalepile jedna za drugu. Naše knedle se kuvaju, ali to nije sve. Ostalo nam je još malo testa od kog ćemo da napravimo valjuške. Moja deca inače ove valjuške više vole nego knedle. Tako da ću da pravim, znači, male valjuške i da ih ubacujem zajedno sa knedlama da se kuvaju. Slobodno malo brašna stavite, pošto će vam se lepiti testo dok ga budete valjali kroz prste. Ako ne pravite knedle, možete valjuške da spremate i slane. Znači, istu stvar uradimo sa testom, pravite samo valjuške, isto idu prezle, samo možete sa prezlama da pomešate i sir. Tako da će biti doživljaj baš onako. Valjušci ne moraju da vam budu nikakvog specijalnog oblika, znači slobodno kako vam dođe pod ruku, samo ih malo provaljate kroz prste, malo u brašno da vam se ne lepe i stavite da se kuvaju. Isto kao i knedle. Naše knedle su skuvane. Sada ćemo da ih prebacimo na tanjir. A onda ćemo da pravimo prezle. Vadimo i naše valjuške. Svi su se lepo skuvali. Let's get scratching. Sada ćemo skloniti našu šerpu i stavit ćemo prezle. Ono što je jako važno za prezle, znači, na tihoj vatri, na malo ulja, pražimo prezle. Ja sam ovde već delimično odradila, znači, samo još malkice.
Znači, prezle ne trebaju da budu mnogo tamne, ali dovoljno, znači da budu upržene. Sada ćemo naše valjoške i naše knedle da uvaljamo u prezle. Ovde je isto jako važno da odrađujete knedlu jednu po jednu, da bi prezle lepo prijanjale na svaki deo knedle. Evo vidite. Baš su lepe. Verovatno znate, u Slavoniji kažu za knedle gomboci. Svako uvaljamo i stavljamo u naš tanjir za posluženje. Sada ćemo da probamo ovu našu knedlu, da vidimo šta smo radili. Pogledajte ovo. Malo ćemo da pospemo šećerom. Ja ne mogu da odolim, moram da probam. Stvarno su kao batine.